Ні, а ми й за ових дерев проводимо. Ай скроз назад. Ай, айде. Гром. Шири фланг. Шири фланг гром. Поки вам. Уловом тренутку цільно ми додемо до лабораторії. Добре, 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 добре. Погоден jedan. Pogođen. Prethodni i naredni pogodak momci nisu priznali, ali nema veze. Vedran, zaradit će mi, jak se je pao. Pogođen! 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 Nakon povratka u igru dobijemo zadatak da flankujemo frakciju kartela koji se nalaze kod laboratorije. Da bi došli do određene pozicije moramo da prođemo glavni put i da se spustimo u šumu. Jesu. Tačno na putu. Što da provamo skroz proći pravo? Skroz idemo pravo. Jesi ti ovdje išao? Da, da, da. Sam se bojim da on sad tu nije negde se uštekao sa strane. Moram ovo skočiš. Da, sve, da. Guramo, guramo. Gure, gure. Nisko, nisko. Vedran, zamarite, skinuo sam vam na jedan sat lika. Nikad, ali nikad nemojte da skidate naočare u Sergejima. Ovaj momak je imao više sreće nego pameti u ovoj situaciji. Pogođen. Da, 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 da. Gotovi. Evo ga, još jedan iza njega. E. Još jedan iza mrtvog. Leži ili? A? Gotovi, gotovi. Ajte vamo, čistite to. Čistite, mi idemo sad ovaj levi, levu stranu, vi desnu stranu. To je ideja danas, ideja danas. Tu je jedan šlem. Evo ga rovno vamo. Nakon uspešno obavljene misije nastavljamo dalje ka neprijateljskoj bazi. Rona, 12 sati, Rona. 12 sati. Pogađen! Pa bio je Gili i Šlen Molik. Hvala za širi tamo. Marcel. Pogađen, pogađen. Malo se čulo i otvorio.
Čekaj, ili napolju ili? Povuđen je. Groba te. Pogođen. Pogođen je. Pogođen. Ade, snajper ido, jel? Šta je? Rečeno je nema snajpera po trovu. Ima unutra ka napolje, brate, šta, u čemu problem? Šta? A jedi govno sad. Gotovi šen. Pogođen! Ja sam na 11 sati od satelita. Imamo kontakt vamo. Hvala vam što ste odgledali video klip do kraja, ako vam se svidio ostavite like i bacite neki komentar.